Znači, u ovom periodu izvršili smo usaglašavanje stanja sa poveriocima. Uređeni su takođe planovi otplata za svakog poverioca po naosob i već od sredine jula meseca prvi poverioci Tigrade početi će sa naplatom potraživanja shodno planu. Onda napomenem da je UPP za Tigar obuću postao pravnosnažan decembra meseca, a prva rata je išla 11. januara i već 6 rata direktnih poverioci uredno namiruju svoje potraživanja. Sledeći segment koji je takođe počeo sa realizacijom, to je pripajanje proizvodnih entiteta. UPP-om je definisano da se pre svega za početak proizvodne celine ponovo pripoje matičnoj organizaciji kako bi se smanjili raznorazni troškovi koji iz toga proizilaze. Tako da kod Tigra obuće, Tigra tehničke gume i hemijskih proizvoda, već su znači ugovori o pripajanju predati APR-u, oglašeni su na njihovom sajtu i u skladu sa definisanim rokom od 90 dana ceo postupak ćemo završiti. Takođe su aktivnosti i u matičnoj kompaniji preduzete u delu računovodstvenih sistema koji su dosta kompleksni da se sve to realizuje na najbolji mogući način. Implementacija nove organizacije je segment koji proizilazi i samim pripajanjem entiteta, ali i u delu ostalih entiteta kako bi izvršili i smanjenje troškova, ali i bolju organizaciju unutar tih sistema. Tako da je rok u tom delu 6 meseci. Pre svega, osnovna ideja je smanjenje broja izvršnih direktora sa 8 na 5. Drugih direktora, smanjenje broja rukovodioca, postojeći je bilo, znači, 120, sada po novom, da kažem, planu treba se svedu na 41. To bi takođe olakšalo i komunikaciju u samoj, znači, hijerarhijskoj strukturi i bolje, da kažem, feedback između visokog managementa i samog operativnog segmenta. Sve ovo je, da kažem, u pravcu da se stvori fleksibilna i jasna organizacijona struktura, jasno razgraničenje odgovornosti funkcije i celina, stvaranje manjeg broja konekcija između rukovodstva i drugih delova društva i, naravno, sve u cilju bolje komunikacije, boljih rezultata. Još jedan segment koji je otpočet je u delu kolektivnog ugovora, jer je i UPP-om predviđeno, znači da se potpiše novi kolektivni ugovor, iako je shodno zakonu Tigar sa sindikatom potpisao 29. januara kolektivni ugovor, međutim idemo sada, opet pratimo te zakonske okvire, pošto je UPP izvršna isprava, da i taj segment ispoštujemo. UPP-om je takođe definisano i investicioni plan. Direktor je napomenuo, znači, da fabrika za proizvodnju smeša, odnosno valjara, počet će od ponedeljka da se, i da kažem, i zemljeni radovi da se rade. Do sada su određeni projekti, projektne dokumentacije, sad taj deo je završen, sticajem okolnosti, ugovor o zakupu ističe sa Tajesom i mi smo i u ovoj situaciji u kojoj smo se našli bili primorani da otpočnemo takav jedan veliki projekat. Tako da taj deo nam prestoji do kraja godine da se realizuje. Kroz UPP definisano je 8,5 miliona investicija u periodu trajanja samog UPP-a. To su neke, da kažem, minimalne investicije da bi cela proizvodnja i sistem funkcionisao i, znači, da pratimo trendove koji su neophodni da bi bili konkurentni na tržištu. Takođe, restrukturiranje imovine i prodaje prema UPP-u. Tigar u svom sistemu, da kažem, ima imovinu koja nije od presudnog značaja za samo poslovanje. U pitanju su određene nekretnine koje su vansudskim putem, da kažem, naplaćene i sada je osnovna ideja da bi se, da kažem, oslobodili tih nepokretnosti, a s druge strane namirili poverioci kako bi ta dugovanja koje imamo prema njima u što kraćem roku namirili.